našim emisijama možete videti na koji način zvezde provode svoje slobodno vreme ili pak obavljaju poslovne aktivnosti. Često ih provociramo određenim temama za koje verujemo da će vam biti zanimljive, te ćete u narednim minutima videti šta se sve novo dešava u životima naših poznatih ličnosti. Imaš tri put pravo da pogađaš iz Sarajeva. Dobro, drugarice. Da, kako godine prolaze, nekako je čovek sve više i više nervozniji, tako da se trudim nekako da to, da balansiram sa nervozom. Ne, nego za Sandru Afrika. Vidim da je ona nešto izbacuje novo, nadam se da to ima veze sa mnom. Prisustvovali smo iznenadnom susretu Sanje Đorđević i Amele Zuković. Nakon mnogo godina, Amela je rešila da poseti Sanju i sa njom podeli sve anegdote koje su se dešavale prethodnih godina. Zvone, zvone zidovi, tvoje prazne duše, još sam sa sebe živa rana. Dok je jedno popodne provodila čitajući žutu štampu, Sanja Đorđević nije ni slutila da će iznenada posetiti prijateljice iz Sarajeva, Amela Zuković. Imaš tri put pravo da pogađaš iz Sarajeva. Dobro, drugarice. Čekaj, možda ćeš mi samo še jedno prepoznati. Sanja, Sanja, ne sanjaj snove, od toga se ne živi. Čini se da Sanja od uzbuđenja nije mogla da dođe do daha, iako je bilo jasno da je na prvi pogled prepoznala dobru drugaricu. Jao, i koliko godina, ženo, malo vremena, draga. Pa ne, nego, ne, izvini, samo sam po tvojim najljepšim očima na svijetu te prepoznala. Ljubav moja, sunce moje milo, pa dobro ti meni došao. Sam, čekaj, a ko te dobeo, majke? A, ako kažu, grijeh ne moram grijesniti, pa neću da kažem. Maš jedan dobar drug. Meni je niko ovako nije iznenadio milijardu godina. Ja sam šok doživio. Iako se Sanja i Amela nisu videle godinama, otkrile su nam da između njih dve nema zle krvi, mada nam je Sanja poverila da je svojevremeno bila ljuta na koleginicu. Jer sam čula da si dolazila, a da mi se nisi javila, pa me to mnogo zabolilo od tebe. Kad smo se vidjeli, ima jedno... Ma, 15 godina. Tako, 10-12 godina. Kupi me, prodaj me, voli me do bola. Uz piće i u opuštenoj atmosferi, Sanja nam je prepričala kada je upoznala Amelu i zavolela je kao sestru. Ja kad sam klinka bila, znači, ja sam se družila sa Amelom. U periodu, u stvari, kad sam ja se razišla od muža i otišla u kafanu da pevam, eto, Bog mi dao da se raziđem te dve godine, da bi naučila da pevam narodnu muziku, to ja vas da kažem. Bile smo nas dve najbolje druge, ko sestre rođene. Ma ne, nego mi nađe da se udam, dosta mi više plaćanja hotela, molim te. Kod mene? A šta je kod mene? Hoću da se udam, Sanja, neću za tebe udati. Jedan ako ćeš mi perci dati. Eno ti ga, sestra slatka. E, baš šta si rekla? Pa evo, 100 brojera, znaš kakve lutke posle će ovdje dolaziti. Muške lutke koje je Sanja spomenula i tekako su ozarile Amelu, te nam se požalila da su joj se automatski aktivirali ženski hormoni. To je hormon kad prorade, onda je, ali glava tvoja ista. Lutka. E, da još u glavi isto, dobro bi biti. Pa, nisi ista budala ostala? Veća. Vi mislite da sam ja luda i da sam puna energije? Ja sam mala beba, zadnja. Mala beba, ljude. Da sve nisam baš ja dočekala od sudbine i od tebe, Bože. Amela se Sanji pohvalila da je njena nova pesma nedavno ugledala svetlost dana i da će joj istu rado otpevati uživo. Pjesma je nama ženama posvećena, žena majka. Joj, pa dobro, nadam to je svrotno da plačem. Čekaj, hoćemo imati jednu noć. Boga mi još mora plakati. Ne, hoćemo imati jednu noć da cijelu noć preplačemo i prepijemo i da dovedemo naravno, muziku. Pa naravno. Ugasili smo grandioznu kameru jer nismo želeli da prijateljicama kvarimo ugođaj, budući da se više od deceniju nisu videle ni adekvatno ispričale, te smo im poželjeli lep provod narednih dana.
za Sašu Kovačevića važi da ništa ne radi slučajno i da se u potpunosti predaje svakom novom projektu. Kakvi su pevačevi dalji planovi, saznaćete u narednom prilogu. Živim da te volim, ne prestaje da boli. Saznali smo da svaki slobodan trenutak Saša Kovačević provodi sa društvom u Zemunu, koji mu je omiljeni deo grada. Pevač ističe da je od malena vezan za ovaj kraj i da tu u prirodi najlakše nadoknađuje izgubljenu energiju. Ovo čitavo detinjstvo sam proveo na zemunskom keju, obzirom da je najveći broj splavova tada bio u Zemunu. Sad se to preselilo na drugu stranu, ali em što sam radio, a em što sam voleo da šetam kako stiglo proleće, a ja alergičan, shvataš da ništa od šetnje po keju nema. Iako se čini da pevači nastupajući obiđu ceo svet i upoznaju sve prirodne lepote, istina je da mali broj njih ima slobodnog vremena kada se nađe u inostranstvu. Što se putovanja tiče i konkretno nastupa, to je uvek onako ustaljena neka šema i bukvalno s aerodroma se ulazi u hotel ili u klub gde se radi tonska proba, 2-3 sata, nakon toga sređivanje u hotelu, opet u klub na nastup. Sutradan, ako ima vremena da se naspava, onda se naspava, ako nema, opet na aerodrom. I u suštini je to to. Oko mene žene, ja svakoj sam osmeh dao. Saša ističe da mu je izuzetno krivo, budući da veliki broj gradova u kojima je poslovno boravio nije stigao da obiđe. Ne znam stvarno gde mi nismo bili širom cele Evrope, u kojoj državi, u kom gradu, ali moram priznati da mi je jako krivo što 80-90% tih gradova nisam upoznao onako kako zaista treba. Pevač nam je otkrio da je saobraćaj jedna od stvari koje ga najlakše iznerviraju, te se trudi da se u određenim satima ne kreće nigde ka gradu. Inače u 6 popodne ne ide. Nikako. Ili se pripremim psihički na taj nervni slom. Nisam flegma nikada bio, ne znam, baš sam prilično nervozan u saobraćaju. I to ceo život tako. Da, kako godine prolaze, nekako je čovek sve više i više nervozniji, tako da se trudim nekako da balansiram sa nervozom. Znaj, to nikada nisam sveo. Saša je poznat po tome da uvek pred letnju sezonu snimi po jednu numeru koja obavezno postane letnji hit. Brat i ja pravimo onako namenski po sezonama. Šalim se za letnju sezonu, uglavnom uvek izbacujemo neku malo komercijalniju i bržu pesmu, tako će biti slučaj i ovaj put. Pevač je navikao na raznolike komentare publike, te napominje da ga ništa više ne može iznenaditi, a ni ne želi da podilazi svačijem ukusu. Da li će se to ljudima dopasti ili ne, to sve ostaje, kažem, vreme da vidimo. Nešto se nekad ljudima dopadne, nešto nekad ne, nešto je nekome isto. Znaš, jednostavno ne može svakome potrefiti ukus. U narednom periodu Saša će se posvetiti kako pripremi novih pesama, tako i koncertnim aktivnostima po zemlji i regionu. I opet nebo moli da se svaka zvezda zove tvojim imenom. Da ponovo započne karijeru iz početka, Slađa Allegro bi sve isto uradila. O pevačicinom privatnom životu se ne zna mnogo, ali ona ističe da na tom polju ništa ne bi menjala. Gori srce moje kao Afrika, na licu mi Sibir piše. Od kada je Allegro Band zvanično prestao da postoji, Slađa je odlučila da sopstvenu karijeru preuzme u svoje ruke. Pevačica ističe da je konačno sama svoj majstor i da uživa u toj ulozi. Ja sam neko ko misli da sve može u svojim rukama da drži. I onda mi je jednom davno moj dragi kolega Šaran rekao ovako: ajde pocepaj sve stranice iz knjige i baci u vis. Koja verovatnoća da će sve da se slože kako su bile. Prva numera koju je Slađa Allegro samostalno snimila nosi naziv Afrika, te nas je zanimalo da li istu povezuje sa svojim omiljenim kontinentom. Ne, nego za Sandro Afrika. Vidim da i ona nešto izbacuje novo, nadam se da ti ima veze sa mnom. Više mi niko ne može ništa, jer prošla sam s tobom ja. Sve krugove
pevačica je jedna od retkih na našoj estradi koja je na početku karijere odlučila da istu gradi isključivo dobrim pesmama, a ne skandalima iz privatnog života. Svako bira put kojim će da ide. Ja sam izabrala ovaj i za mene je to ispravno i najispravnije što postoje. Ništa drugo, da se rodim ponovo, iste bi i greške pravila. Estrada je velika i ima nas zaista puno i treba se po nečemu izdvojiti nekako sad, neko glasom, neko stasom, neko svaku prodaje ono što ima. Ipak, čini se da ni Slađa nije imuna na radoznalost, te se često zanima za određene detalje iz života kolega. Vi sedite kući, vi neki, i sad razmišljate, aha, da li ona stavila silikone, da li će da stavi, gde živi. Znaš, to su neke stvari koje bi čak i meni bile interesantne da gledam sa strane. Ma neka ide život, ja se ne žurim. Iako pojedine poznate ličnosti i tekako umeju da osmisle marketinške poteze ne bili privukle pažnju javnosti, Slađa ne preferira takvu vrstu aktivnosti. Ono oko svadbe je bilo krajnje negde logično da se to konačno slika, vidi i ostalo. Ja to ne čačkam. Ne kažem, aj sada malo slikajte. A ja sama da kao nekog vučem za ruku i da ja to sama prosto forsiram, ja nisam taj tip i ako ima potrebe slikaćem, ako nema neće. Opet sam rekla, verovatno sam nekome i dosadna. Pevačica nam je otkrila i da se često susreće sa predrasudama koje publika ima o javnim ličnostima. Ljudi vrlo često misle da smo mi sa one strane ekrana, ne znam, van serijski, van zemaljski, da ne znam šta se tu dešava. A u principu, ne bi ni bilo dobro da saznaju koliko smo obični. Da pokvarila bi im se slika. Reka bi, ovo je dosadno isto kao i ja. Slađa dozira pojavljivanja na gradskim dešavanjima i ima je tek toliko da ispromoviše nove projekte. Ja bi se nekad i pojavila jadna, ali stvarno ne mogu da stignem. Znači, posjetim neki dobar koncert od kolege, pogotovo ako sam prosto u mogućnosti. Nakon uspeha pesme Afrika, Slađa je ekranizovala još jednu numeru i to baladu, koja će svetlost dana ugledati narednih dana. Zna da mogu srce da mu iščupa, ali može bez mene više. Ako ste slučajno propustili neke od današnjih priloga, iste lako možete naći na našoj Facebook stranici Grand News. Do narednog viđanja, šaljem vam grandiozni pozdrav!